Predsednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević rekao je da je susret predsednika Aleksandra Vučića sa građanima Zapadne Srbije prilika da dobiju odgovore na pitanja, te da je neposredna komunikacija Festival demokratije. O obilasku Radovana, izgradnje autoputa Beograd-Zrenjanin-Novi Sad, o situaciji na Kosovu i Metohiji i svim drugim važnim temama. Ovog jutra razgovaram sa našim gostom, premijerom Milošem Vučevićem. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro dan vama, Irina, i vašu gledacu. Hvala pozdrav. Evo, pre nekoliko dana jedna od vaših važnih poruka je bila molim Srbe da ostanu mirni. Pitali ste se šta je sledeće, da li je sledeće da Kurti izbaci decu iz škola, iz obdaništa, i čini se da niste daleko bili sa tom konstatacijom i nekim predviđanjem. Videli smo najnovija vest u toku noći. Uhapšena su i pretučena dva momka 2005. i 2003. godište, kako sam videla. Navodno su psovali neke neprimerene izjave, neprimerenim rečima se obratili, navodno, jednom od Kurtijevih policajaca, koji nije imao nikakve oznake da to jeste. Onda su ih uhapsili bez obaveštenja roditelja, koji su kasnije došli, bili ispred. I uglavnom, to je ono što se ponavlja, to je teror nad srpskim stanovništvom. Po informacijama koje imam, jutro sam se čuo i sa Petrom Petkovićem, trojica Srba, mladića srpske nacionalnosti, su na severu pretučeno, ispredili, izvučeno iz jednog objekta, pa pretučena, a uhapšen je četvrti koji je to sve zabeležio svojim telefonom, koji je snimao tu represiju i napad na srpske mladiće. Šta se desilo? Ili je to prosta interpretacija i neko opravdanje Kurtijevih ovih silnika? Vidjet ćemo u danima ili satima koji su pred nama. Ima čak neka informacija da su priveli jednog mladića zato što ga oni identifikuju vezano za protest Srba prošle godine u Zvečanu. Pitanje je gde će i kuda će voditi ta njihova inkvizitorska istraga, ali ono što nažalost se nastavlja jeste taj pritisak na Srbe svakodnevno, svakodnevne mere represije nad našim narodom. Prosto je ambijent da ne mogu da ostanu tamo, da opstanu. Ovo, mnogo teška stvar. Mnogo teška situacija. Roditelji su naravno bili u strahu, pokušavali da dobiju informacije, nisu uspeli. Da, jedan od očeva, odnosno otac jednog od mladića, izvinjam se, koji je priveden i se javio jutros na poslu kod svojih kolega u zdravstvenom centru, pa i obavestio svoje kolege da postoje indicije da će optužba ići u nekom drugom pravcu. Naravno, nije lako ni prikupiti sve relevante informacije s terena, imajući u vidu sve opstruktivne mere koje Kurti preduzima i ne lako prikupljanje svih činjenica, odnosno dolazak do pravih informacija u kratkom vremenskom periodu. Teška situacija, zaista mnogo muke nas očekuje oko Kosova i Metohije. Danas je Lajčak od predsednika Vučića. Bio je u Prištini, bio je na Bledu, pa je bio u Prištini, sad dolazi kod predsednika Republike Srbije. Mislim da je to i uvod, ne mislim da trebao bi da bude uvod u sledeću rundu razgovora, dijaloga u Briselu, ali da će to nečemu rezultirati ili ne. To je sad drugo pitanje. Ono što ja moram ponovim, to su me pre neki dan novinari pitali, pa imali smisla da ostanemo u procesu dijaloga? Pa nije pitanje smisla, pitanje je odgovornosti. Pitanje je da mi ne smemo da ispadnemo krivi. Mi ne smemo da ispadnemo oni koji su doveli do kraha dijaloga ili da smo mi doprineli prestanku razgovora i da onda se to rešava na neki drugi način. Mnogi bi se obradovali da vide takav potez Srbije. Kad kažem mnogi bi se obradovali, mislim na one koji nisu dobronamerni za nas i za naš narod. A dala mi je muka u stomaku i nespokoj i briga i pa rekao bi negde i nervoza koja nije dobra u celoj ovoj situaciji. Sigurno da ima svega. Zato što vidite da vam neko bukvalno maltretira svaki dan narod, da to radi, naravno, i pod jedan, da bi etnički očistio Kosovo, pod dva, da bi uvukao Srbiju u sukob. Kurtiju treba konflikt, Kurtiju treba dalje eskalacija, Kurtiju treba neka naša reakcija koja bi vodila u konfrontaciju, zato što onda on ispada žrtva, zato što on dobija narativ koji mu treba i za izbore na Kosovo i Metohiji, naravno i pred međunarodnom zajednicom. Da li isključivo tako dobio poene svojih glasača? Pa o čemu onda priča, Irina? O čemu priča? O autoputevima, bio četiri kampusu, o čemu priča? O brzim prugama, o povećanju plata i penzije, o litijumu, o zaštiti reka,
voda, zaštiti vazduha. O čemu čovjek priča? On samo ima jednu agendu, napad na Srbe. I nekog imaginarnog neprijatelja koga on treba da pobedi, ali on je za Boga neki veliki Cezar. I da li onda u skladu sa svim ovim što govorite, ovaj samit na Bledu gde ste prisustovali i poslali niz važnih poruka, čini mi se da se zvao svet paralelnih realnosti, nekako je slikovito i metaforično predstavljen ceo svet i ovde situacija i u regionu i u Evropi. Dve su nesporne stvari, da je taj strateški forum na Bledu bio jako dobro organizovan od strane domaćina, 18. put po redu, i dva, pogodili su temu apsolutno. Definitivno postoje paralelne realnosti, jer smo svi pričali neke naše realnosti. Ja sam došao pričam o Srbiji i prostoru Balkana, oni su došli pričaju o Rusiji i Ukrajini, ne znam ja. I svako ima neku svoju vizuru šta je glavna tema, tako da dosta je teško naći neku spojku između tih naših paralelnih realnosti, ali paralelna realnost je da se ovo dešava na Kosovu i Metohiji, dok su mnogima u Evropi puno usta ljudskih prava, slobode i demokratije i sistemu vrednosti, odnosno zajedničkim vrednostima evropskog kontinenta. I onda vam to doživi potpuni krah na Kosovu i Metohiji. Potpuni krah. Jer baš to što pričate i govorite da su suštinske vrednosti Evropske unije i Evrope su poništene i potpuno besmišljene na Kosovu i Metohiji. I baš tamo gde bi trebali sad da primenite taj sistem vrednosti i da pokažete da imate i instrumente i autoritet, rekao bi legitimitet, da to ne dozvolite, govorimo o međunarodnoj zajednici, govorimo i Evropljanima, vi to ne radite. Odnosno, to gledate iz nekog drugog ugla, jer vam je to geopolitički opravdano. I tada kad vam geopolitika kaže da je neka druga za vas paralelna realnost ili realnost, vi tada više ne pričate o ljudskim pravima, o slobodama, o vladavini prava, o slobodi govora, misli, medija. Tada to nije tema. Jer vam tada, u tom kontekstu, geopolitika kaže da treba nešto drugo da zastupate. A njima geopolitika govori da Kosovo treba bude nezavisno, za veći deo njih, i da to mora da nosi neku žrtvu ili neku cenu, a te žrtve ili ta žrtva je srpski narod i ta cena je da se malo zažmuri pred očima na onome što Kurti radi, ali to je njihovo čedo, a to čedo dok ne ojača, znate, kao i dete kad je po kući pa malo zapre, pa malo nešto prospe, pa nešto polomi, za Boga tako se odrasta. E, tako vam i oni manje više posmatraju, ako ću vam reći, nisu odobrili ove jednostrane poteze, pozivaju obe strane, se vrate u proces dijaloga, duboko se analizira Kurtijeva ova aktivnost. Pritom imate zahtev i delna članica Evropske unije da se Kurtiju smanji taj paket nekih kaznenih mera koje su bile, ne znamo ni kakve su kaznene mere, ali ajde, kao postao su neke kaznene mere. Znači, u trenutku kad sve ovo dešava se na Kosovu i Metohiji, kad imate intenziviranje napada na srpsku zajednicu na Kosovu i Metohiji, pre svega na severu, ali i ne samo na severu. Jer imali smo hapšenje petorice Srba i u Kosovskom Pomoravlju. Gotovo kompletno Štrpce nam je pod istragom. Cela opština nam je pod istragom. Svi rukovodeći ljudi su nam pod istragom. U Gračanici su pod takvom prismotrom da ne znam s čim bi uporedio, a da ne napravim tom komparacijom problem Srbiji. Jer moram da vodim računa šta je interes naše države, a ne šta su moje emocije i moje lično osjećanje. Vi pričate da je Kurti zaslužio neku podršku. Mi šta ćemo sada radimo? Ništa. Nastavljamo, pričamo, razgovaramo, vršimo koliko možemo politički pritisak, ne predajemo se. Kada ovo pričam i kada ovako stvari postavim, to ne znači da je sve besmisleno ili da je uzaludno ili da mi treba da odustanemo. Ne, nego samo da ljudi razumeju da nije to stvar neke dobre volje, pa neko nešto nije uradio što bi inače mogao da uradi. Nego su takve okolnosti, takva je geopolitika. To nam je realnost koja nas okružuje. Da li je paralelna ili nije, ona je realnost koja postoji za nas. Pre svega za naš narod na Kosovu i Metohiji. Ali i u Beogradu nećete čuti od onih koji vam svaki dan pričaju o ljudskim pravima, slobodama, nikad pitanje Srba na Kosovu i Metohiji. Postavit ću vam za sve druge zajednice, za sva druga pitanja, neke kritike ili upite, ali neće Srbi na Kosovu i Metohiji nikad biti tema, čak ni u Beogradu, za dobar deo. Oni koji se tobože bave ljudskim pravima i slobodom.
Da, zato smo mi postavljali i pitanje i tema je bila i kad se polazi kod nas u školu, kako će deca na Kosovo i Metohiji krenuti u školi, kako će se osjećati bezbednost. Ja sam ostalo je samo da Kurti da upadne s ovim svojim umišljenim ninđama, da junacima velikim koje je to tako, to su hrabri, vidite, policajci i banditi. I to je kod njih znak jednakosti, baš što se mene tiče. Da upadne u škola i obdaništa i onda je to. Onda je valjda sve doveo u zakonit sistem takozvano Kosovo. I da napomenemo da ovim mladim momcima 2005. i 2003. godište sinoć nije ni ukazana medicinska pomoć, da su roditelji molili, da su bili u strahu. A sad će oni biti optuženi da su oni nekog opsa, pa sad će vidjeti da su ti u stvari srpski mladići, sve to isprovocira. I ono što je čuvena replika ili rečenica iz Balkanskog špijuna, uprostit će ti Đura što te tukao, pa tako ćemo mi dobiti nešto slično, da ovaj treba da bude poručeno i našem narodu. Ne daju nam hranu, ne daju nam lekove, ne daju nam normalnu komunikaciju, ne daju nam plate i penzije, ne daju nam dinar, ne daju nam elektroenergetski sistem i sledeće da nam uzmu škole i obdaništa, upadale su domove zdravlje i dispanzere, i da nam uzmu škole i da onda deca vjerovatno uče o Adema Ješariju i UČK. I onda da nam kažu pa pomirite se sa realnošću, to je deo demokratskih procesa, valjda da učemo da UČK koji je ubio srpske civile, ali i policajce i vojnike. Realnost je bila da naši ljudi ne mogu da odu na svoje radno mesto, pa su stajali ispred svojih radnih mesta danima. Okupacija i dalje. Ali bez obzira na taj... Pa realnost je da imaju gradonačelnike Albance u opštinama gde nema 3-4% Albanaca. Realnost je da su prevarili dogovor oko opoziva tih gradonačelnika. Realnost je da posle 11 i više godina mi nemamo zajednicu srpskih opština. I nema ni naznaka da će biti zajednica srpskih opština. Čak ni u sadržini koja nije dogovorena kroz briselski sporazum. Briselski sporazum, on su aneks briselskog sporazuma iz 2015. godine. To je sve, to je realnost koja nam se dešava, ali ponavljam, ja ovo što sam rekao ne znači da treba da odustanemo, da budemo obeshrabreni, nego samo da razumemo koliko je muke pritislo naš narod i celu našu otadžbinu i da razumemo da imamo dva puta. Jedan put je da politički, dijalogom, diplomatski vršimo pritisak, govorimo, svađamo se, borimo se za Srbe i Srbiju, Srbe na Kosovu i Metohiji, a drugi je put koji vodi u sukobe. Samo to onda moramo znamo ako se drugim putem ide da je ugrožena cela otadžbina. To nije pitanje, mi se to malo prošetamo, pa uđemo, pa dođemo, pa sve završimo. Da li bi to mi želeli, voleli, to je druga stvar, ali je pitanje političke realnosti. Da, i malo pred ste rekli, bez obzira na ono što vi lično mislite ili osjećate i taj osjećaj u stomaku, to je nešto sa strane, zna se što je da je dijalog. Ja ne smem da kažem šta ja sve mislim, ali u smislu osjećanja te nepravde i onoga što čine ovo. Ali zapamtite, ovo što radi Kurti, to je istorijski neodrživo. To da jedan brojčano manji narod radi većinskom narodu, brojčano na tom prostoru, u tom regionu, to nikad ne donese dobre rezultate. Kao što mi kad smo radili loše stvari prema Albancima u određenim istorijskim okvirima, nije dao dobre rezultate. A oni sad ponavljaju mnogostruko veće greške i mnogostruko gore se ponašaju. Mnogostruko gore se ponaša. Samo malo pogledaju istorijski udžbenike, samo malo da razumeju politiku ili geopolitiku, videli bi da je to neodrživo. Dugoročno neodrživo, ali dobro. Dijalog mora da postoji i razgovor. I vi ste i rekli... Bolje da ga ima nego da ga nema, to je svakako. Da smo za stolom ne... I bolje da je Srbija za stolom gde se priča o nama, nego da se o nama priča odlučuje tamo gde mi nismo. Da priđemo i na druge teme, u fokusu je bila Loznica i opšte Podrinje, Zapadna Srbija prošle nedelje i vi ste i rekli da svi koji imaju brigu i koji su protiv projekta Jadar, koji imaju neka pitanja, koji imaju neku kritiku, da je bilo jako dobro što je satima predsednik razgovarao sa njima i što je imao odgovor na sva ta pitanja. Šta je sve to dobro što se desilo prethodnih dana? Pa dobro što je predsednik pre svega bio nekoliko dana u zapadnoj Srbiji i na licu mesta mogu da se uveri kakvo je stanje, što bi rekli, na terenu i naravno i građani da dobiju mnoge odgovore u razgovoru sa predsjednikom, ali nije samo predsjednik radio, odnosno organizovao taj sastanak sa našim građanima u Ljuboviji, obilazio je mnoge lokacije i različite projekte i u oblasti zdravstva pre svega.
ali oblasti infrastrukture, oblasti kulture, naše duhovnosti, znači pitanje naše bezbednosti, bila je jedna taktička vežba, specijalna jedinica Vojske Srbije, znači čitav niz aktivnosti predsednik ima u četiri dana u Podrinju, odnosno u Loznici i okolini. I naravno najimpresivnije je svakako taj subotni razgovor sa građanima u Ljubovi koja traje 8 sati. Neverovatno je sada da baš predsednik mora da odgovara na sva ta pitanja, da li predsednik baš adresa za svaki put lokalnog karaktera. Nije, ali ljudi njemu veruju i birali su ga i po Ustavu Srbije predsednik Republike jedini koji se bira neposredno i građani verovatno i iz toga imaju taj poriv i potrebu da kažu ono što misli i očekuju. To je svakako iskopčano direktno vezano i sa podrškom koju ima on lično kao predsednik države Aleksandar Vučić. Pre svega onih prvi 3-4 sata je bio vrlo značajan dijalog u smislu da su ljudi mogli da postavljaju pitanje vrlo konkretna po pitanju ili oko pitanja litijuma, projekta Jadar. Po prvi put smo svi mogli da čujemo odgovori od strane Rio Tinta, jer je došao jedan od glavnih ljudi te kompanije na nivou celog sveta, ne samo ovog lokalnog ogranka u Srbiji. I da kažem, na neki način se suoči ta argumentacija, se postave konkretna pitanja i odmah vam je situacija daleko jasnija ili bolja. Vidite da postoji komunikacija, vidite da i ti ljudi nisu neki skriveni koje mi ne vidimo, koji su gramzivi, samo imaju interese za ekstra profit, nego i oni moraju da odgovaraju pitanje, kao što oni moraju da čuju i osete reakciju javnosti Srbije, da ne mogu da se ponašaju kao da se to ne dešava. Kao što i javnost Srbije mora da čuje i razume argumente i te kompanije. Tako da je taj razgovor bio svakako meni onako najimpresivniji u ta 4 dana. Teško je sad rangirati, ali 8 sati razgovor sa građanima je bio po meni najznačajniji događaj u tom boravku predsednika u zapadnoj Srbiji. I svi smo zajedno, da kažem, gledajući, slušajući, dobili neku jasniju sliku. Imaš mnogo otvorenih pitanja pred nama, pre svega što se tiče projekta Jadar, ali pred nama je najmanje 24 meseca spoznavanja i dobijanja informacija i činjenica o celom tom projektu. Znači, ne može ništa, da idealno treba na 24 meseca, da sve teče kako bi neko pomislio i zaželeo da treba da bude, treba nam najmanje 2 godine da bi mi postavili stvari na svoje mesto. Ono što je nesporno, mogli ste da vidite svi tu nema nameštanja, nema dogovora, neće država dozvoliti se išta radi ako nema čvrstih garancija za zaštitu zdravlja ljudi i za zaštitu prirode, pre svega vode. Pre svega pijaće vode i naših reka. I to je najvažnije. To je najvažnije. Kod toga nema kompromis. Kad kažemo garancije, ne mislimo, Irina, da dobijamo garancije tako što nam neko kaže, ej, ja vam kažem, neće biti ništa. Ne, nego to mora sve biti garantovano u formi dokumenta koje naš sistem traži. Da se rade laborati, da se rade procene, da to potpisuju referentne ustanove, institucije i ljudi sa licencama, odnosno ljudi sa strukom, o znanja koji znaju da nam kažu. Mnogo je pitanja na koje tek treba dobijemo odgovor. Nismo na sve dobili odgovor. I mislim da ni Rio Tinto nema u ovom trenutku odgovore na sva pitanja, zato što i taj proces za njih je isto u nekoj meri novina, imajući u vidu tehnologiju koja mora biti primenjena i sve one izazove koje su pred nama i naravno razumejući i očekivanja građana. Mi moramo vidimo koji je to najviši nivo zaštite zdravlja građana i zaštite životne sredine, pre svega voda, i naravno i Rio Tinto da onda dobije, ili Rio Tinto ili koja kompanija se bavi s time, da dobije jasne, da kažem, naznake od države koji je minimum ispod koga ne može se ide što se tiče, a mi ćemo ići na maksimum svakako. Kad kažem minimum, ne mislim minimum uslove, nego ispod toga ne možete da idete. Ako možete ponuditi bolje standarde, još bolje. E sada, da li vi imate ekonomsku računicu onda da rudarite litijum u Srbiji, to je sada drugo pitanje. I naravno da razumemo da ako imamo argumentaciju i ako imamo snagu da to stručno uradimo, da čuvamo zdravlje ljudi, čuvamo vode, čuvamo vazduh, čuvamo prirodu, naše šume, livade,
gore, onda da dobro procenimo ekonomski benefit za našu državu. Ne kažem da je najvažnije. Zdravlje ljudi i zdravlje vode, odnosno očuvanje prirodne okoline iznad svega. Ali ako to imamo u formi da je garantovano i da je zaštićeno, onda moramo da razumemo ekonomsku prednost i da Srbija na taj način može da uđe u petu industrijsku revoluciju i da napravi značajan iskorak u svom razvoju, kažem, svakako za region, rekao bi u širem kontekstu, i da vidi svoju novu snagu i u geopolitičkim odnosima. Protesti su također tema izuzetno važna. Vidim Kurir ovoga jutra, novi tekst, deo opozicije zvanično kreće u preuzimanje protesta. Jovanović kaže, pritisak na Vučića sa ulice treba da preuzmu stranke i, kaže, deo opozicije kreću zvanično preuzimanje protesta protiv litijuma, koji su je prethodnih nedelja bili organizovani pod zastavom različitih ekoloških udruženja. Očekivano, sve što smo pričali. Tako vam je bilo i kad su krenule okupljanja građana nakon masovnih ubistava i na Vračaru i Malomoraši i Duboni. Isto je na kraju isplivalo da je to organizacija, političkih stranaka. Danas imate identičnu situaciju da briga dela građana oko projekta Jadar i očekivano traženje odgovora na mnoga pitanja dobijaju sada ona pravu sadržinu zloupotrebom opozicionih stranaka, odnosno onih koji su doveli Rio Tinto u Srbiju, kad su vladili državu Srbiju, još jednom se podsjetimo, Rio Tinto su doveli i Demokratska stranka i Demokratska stranka Srbije kada su bili na vlasti, svi njihovi tada koalicioni partneri, doveli Rio Tinto u Srbiju, dali im ugovore, dali im istražna prava, dali im posebne rešenja, menjali legislativu da bi im dali mogućnosti da nastave svoje aktivnosti u području Jadra, da bi danas tamo oni rekli da će oni da proteraju Rio Tinto. Ajte, molim vas. Ko će da ih protera? Oni koji su ju doneli ili koji su doveli odnosno. Koji su im dali sve privilegije. Koji su im dali te položaje kakve imaju. Oni će da ih proteraju. Iza ovog stoje naravno politički protest i nije pitanje litijuma, pitanje smene Vučića ili promene političke garniture u Srbiji, odnosno promene vlasti ili dobijanje vlasti bez izbora. To je tema, a litijum je neko video kao dobar okidač za dobijanje političkih poena, odnosno za mobilizaciju određenih političkih krugova i pokušaja da se dođe na vlast. To je vrlo... Kao što bi ono ozlojeđenost, onaj strah, zbunjenost, pa i bez svih građana Srbije ili dobrog dela građana Srbije nakon masovnih ubistava prošle godine u maju, tako je to neko isto hteo da kažem, ukrade prosto od građana i da politički zloupotrebi instrumentalizuje. Danas imate opravdanu brigu građana, dobrog dela građana po svim ovim pitanjima o kojima pričamo, o kojima je predsednik pričao u ljubavi sa građanima, na koje mora Rio Tinto da odgovori, ali mora da odgovori struka. Danas imate vrlo jasno ogoljenu pokušaj ili želju da se i to instrumentalizuje da bi neko došao na vlast. I evo vidite, Miloš Ivanović je progovorio ono što smo rekli, pa je bilo do pre neki dan osporano. Ne, nije to opozicija, nisu to predstavnici bivšeg režima, ne, to su obični građani, zabrinuti građani, organizovani u grupe građana, sve to tako, dok na kraju ne dođu oni koji su zaista iza toga ili koji kao političke hijene uvek stoje i čekaju da se domognu nekog plena, pre svega da taj plen bude lak za njih, a vrlo ukusan. Putovali ste dosta ovih dana, bili ste u Novom Pazaru, rekonstrukcija škole Desanka Maksimović, je li tako u pitanju? Pominjali ste i klinički centar koji je od izuzetne važnosti. Koji su to sve projekti za budućnost? Bio sam prethodnih dana Bled i to što smo pričali i Osečeni, bio sam i u Perlezu na danima porodice. Bio sam u Perlezu, Novom Pazaru, Pirotu. Pa znate što, ja sam to rekao ovako pre emisije, ja stvarno volim kada odem malo van zgrade vlade i kada i odete i van glavnog grada, negde je to i osvežavajuće i otrežnjuće i prosto i lekovito bi rekao i bojim se da često mi svi u toj nekoj dnevnoj kolotečini zaboravimo da Srbija nije samo Beograd ili Novi Sad ili Niš, da je Srbija mnogo šire i veće i da mnogi ljudi ne žive u ova dva, tri najveća grada
Mnogo mi je bilo lepo u Pazaru, bilo fantastično je Ministarstvo za javno ulaganja sredilo osnovnu školu Desanka Maksimović. Imao sam priliku da se obratim, to je mahom bošnjački deo Novog Pazara, mahom nastanjen Bošnjacima, gde sam im poslao vrlo jasnu poruku da bez obzira da je neko musliman ili pravoslavni hrišćanin ili hrišćanin, da ne dozvolimo nikakve podele. Jedan je Bog. Jedan je Bog. Neko ide u džamiju, neko ide u crkvu i manastir, ali da te podele donose oni koji najčešće ne veruju Boga i ne žele dobro ništa ni islamu, ni hrišćanstvu, ni pravoslavnu. I da to nešto što ne smemo dozvolimo da nas iko deli, nama je potrebno zajedništvo Srba i Bošnjaka, ne samo u Srbiji, rekao bi u Bosni i Hercegovini, ali ono da ja, o čemu ja mogu da pričam, jeste pre svega pitanje Republike Srbije i čitav paket investicija u novopazarski deo i Novi Pazar, da Novi Pazar nema osjećaj da je zapostavljen, da je negde slepo crevo, da je negde kažnje, ne znam ja kako da, je to neko. Da, i rekli ste da dobije klinički centar, bit će to pravi pa, grad. Pravi grad, ali vidite da imate novu školu. Mi radimo, rađen je put Novi Raška, Novi Pazar. Radi se zaista, bukvalno kliničko-bolnički centar za Novi Pazar, ogromne investicije, rađen je atletski stadion. Prosto Novi Pazar dobija obrise ne samo po broju stanovnika, nego u smislu života i sadržaja života u samom mestu elemente jednog grada. I ja se nadam da će to Novopazarci ceniti u smislu čuvanja stabilnosti i čuvanja suživota. To nam je, da ne kažem da ulažemo u džamiju, ali ulažemo u najlepšu džamiju, ali ulažemo i u manastire koji su deo naše srednjovekovne kulture i pokazujemo apsolutno ravnopravnost svih naroda. Pirot je dobio fenomenalni kulturni centar u nekadašnjem domu vojske, novi preporod, rekao bi, za taj grad. Pirot je zaista sada sa ovim i putevima, autoputevima, fabrikama, ali i kulturnim centrom grad u punom kapacitetu. Ali on nam čuva taj jugoistok Srbije i sjajna vest je ovo što je predsednik Republike najavio da ćemo vratiti kasarne u mnoga mesta gde nismo imali, između ostalog i u Pirotu. Verujte, ljudi su na to fantastično reagovali. Mi to ne možemo da razumemo koliko se ljudi po znacijama navodu u manjim sredinama oduševe kada čuje da im se vraćaju kasarne. To je ne samo znak, simbol sigurnosti i snage jedne države. To su i male fabrike za sva ta mesta. Gde će ljudi da rade i da imaju neku platu i da nešto potroše. Mi nemamo bre kasarnu ni jednu od Zaječara pa sve dole na jugu, odnosno jugoistok države. Moramo Priboj da vratimo. Loznicu smo sad otvorili. Moramo da vratimo sistem odbrane u državu, kakav država mora da ima. I pored toga da oživimo ponovo instituciju porodice, koja jeste najvažnija, ta je poruka i bila na danima porodice u Perlezu. Meni je prelepi. Četvrti put smo za redom. Milica je organizovala, Đurđević Stamenkovski je njeno ministarstvo organizovao zajedno sa nevladinim sektorom koji je učestvovao u tome, ali su bili mnogi ministri i Starović i Jelena Žarić i zaista nas je bilo obično da sad nekog ne preskočemo od ministra i pokrenjske sekretari i lokalne samouprave gradonačelnik Zrenjanina. Super je bilo, mnogo porodice, par hiljada ljudi, meni lepa poruka. Ja verujem u te stvari. Ja verujem u to. Ne namećući nikome ništa. Nikome ne naturajući vrednosti koje, rekao bi, većinski deo našeg naroda poštuje i veruje. A samo nemojte ni nama tražiti da se mi odreknemo toga. Ili da nam to zabranjuje. Pa šta, koji tu je pomoć? Mi nikom nismo ništa nametali. Ništa ne namećamo. I nikog ne teramo. Ni da se ženi, ni da se udaje. Volili bi da imamo više dece da nam se rađe. I tu je pomoć države već od 1. novembra. Ali nemojte ni nas terati da se mi odreknemo toga što jesmo. Da bi bili navodno moderni i savremeni. Jer ja ne verujem da je to ni moderno, ni savremeno. Ja mislim da je to isprazno i da to ne donose ono što Srbije je potrebno. Ali dozvolite da poštujemo one stvari koje većinski narod ili najveći deo stanovnika Srbije poštuje. I naravno, ovo što ste rekli, ide najveći paket podrške, novčane podrške porodicama sa decom. Idemo u skupštinsku proceduru krajem septembra. Ali sva deca rođena u 2024. će biti, da kažem, jedne cifre do 1. novembra, uključeno u taj paket, tako da super će biti ta akcija i to je ono što država možda radi dalje oko rađanja dece na svim građanima. Lepo. Mnogo hvala. Evo sa najlepšom temom i završavamo ovaj razgovor, a to su deca. Hvala najlepše.